Danas je na graničnom prelazu Batrovci održana promocija bezbednog učestvovanja u saobraćaju u okviru kampanje Vozi odmoran. Ovu kampanju zajedno sprovode Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Upravom saobraćajne policije, Turističkom organizacijom Srbije, Javnim preduzećem Putevi Srbije, Automoto savezom Srbije i kompanijom Eko Srbija, uglavnom tokom leta kada je intenzitet saobraćaja najveći jer većina vozača kreće na odmor i treba da pređe duže destinacije od onih koje su uobičajene tokom godine. Već 9. godinu za redom Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u saradnji sa ostalim partnerima u okviru kampanje aktivno realizuje ovu kampanju širom Republike Srbije. Glavni cilj ove kampanje jeste da u toku letnjih meseci, kada je povećan obim saobraćaja, prenesemo neke bitne savete i poruke vozačima kako bi bili bezbedniji. S tim u vezi, u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Automoto savezom, Turističkom organizacijom Srbije i kompanijom Eko, mi smo pripremili niz aktivnosti tokom celog leta. Danas smo ovde na graničnom prelazu gde želimo da ljudima koji tranzitiraju kroz našu zemlju, kako našim, tako i stranim državljanima, skrenemo pažnju na bitne stavke koje se tiču same vožnje, prevashodno na umor, da na svaka 2 sata naprave pauzu, da prošetaju, da se na vreme hidriraju, da poštuju saobraćajne propise u Republici Srbiji i na taj način sačuvaju i svoj život i život drugih učesnika u saobraćaju. Apel je i na prevoz dece tokom letnjih meseci, budući da je period školskih raspusta, godišnjih odmora, da se deca prevoze na bezbedan i ispravan način u dečijem autosedištu i svakodnevno na terenu i kolege iz Ministarstva unutrašnjih poslova, Uprave saobraćajne policije aktivno rade na sankcionisanju onih nesavesnih koji čine greške, koji ometaju normalno funkcionisanje saobraćaja. Kroz anketiranje vozača i kroz ovu akciju koja traje 9 godina, do kakvih ste zaključaka došli? Da li ona daje neke pozitivne efekte? Svakako, letnji meseci su prepoznati kao meseci gde imamo najveći broj poginulih tokom godine. S tim u vezi brojne aktivnosti i ova kampanja svakako treba da utiču da se ovi rezultati dosta smanje. Ono što je evidentno na terenu jesu pozitivne reakcije ljudi gde često u komunikaciji sa vozačima koji prelaze zaista duge relacije vidimo da čujemo njihova iskustva, vidimo da su neki veći čuli za našu kampanju, podsjetimo ih na važnost tog bezbednog ponašanja i prenosimo poruke na ispravan način kako bismo sačuvali što veći broj života. Bez obzira da li na duži put krećete rano ujutru, tokom dana ili uveče, treba da vodite računa i o pauzama koje je neophodno da pravite tokom vožnje kako biste proteglili noge i poboljšali cirkulaciju, popili vodu ili pojeli nešto. Vozači koji do mora putuju 12 i više sati treba da razmotre i opciju noćenja u nekom smeštaju na polovini puta. Danas prenosimo poruku svim vozačima u Republici Srbiji, a posebno vozačima koji su u tranzitu, da spremni i odmorni kreću na put sa spremnim vozilom, a vozači da odmaraju na svakih 2 sata najkasnije ili ti na pređenih 200-250 km, jer samo odmoran vozač je ispravan i bezbedan vozač i za sebe i za druge učesnike u saobraćaju. Ukoliko se opredelite za vožnju noću, zato što je manji intenzitet saobraćaja, manje se čeka na naplatnim rampama i deca, ukoliko ih imate, uglavnom spavaju, morate da znate da je vidno polje suženo i da se oči dodatno zamaraju. Posebnu opasnost može da vam stvori pospanost, jer smo obično navikli da u to doba dana spavamo. Ukoliko je osetite, obavezno napravite pauzu, možda čak i dužu, da biste na nekom bezbednom mestu malo i odspavali. Želeo bih da iskoristim ovu priliku, s obzirom da smo u sred letnje turističke sezone, kada je intenzitet saobraćaja pojačan na svim putnim pravcima, da podsjetimo sve vozače da poštuju saobraćajne propise, prilagode svoju brzinu i na put nikad ne kreću umorni. Bez obzira na to koliko je putovanje dugačko, koliko ste iskusan vozač, koliko ste u žurbi da stignete do svoje destinacije, koliko ste umorni, nemojte voziti. Primenjujte pravilo pravljenja pauze na svaka 2 sata radi kratkog osveženja ili odmora. Vožnja u letnjim mesecima, kada su vremenski uslovi često izazovni, kada se putuje noću ili neposredno nakon završetka radnog vremena, nosi sa sobom i povećan rizik. Zbog toga apelujemo, planirajte svoje putovanje, nemojte kretati u najtoplijem delu dana i nemojte praviti velike temperaturne razlike u vozilu.
Automoto Savez stoji na raspolaganju 24 sata, 7 dana nedelje tokom cele godine za sve vozače na broj 1987. U svakom slučaju, kada vozite, uvek imajte na umu da je bezbednost vaše porodice i vas na prvom mestu. Manje je važno da li ćemo na željenu destinaciju da stignemo koji minut ranije, važno je da stignemo bezbedno.